Alija Delipović, naš gost ovoga jutra. Delipović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, mi smo u poslu, možete što znate, iako to tako ne izgleda. Našeg radija u Čikagu, ali poznat si muzičar, evo i ovdje u Beogradu. Nastupao si, ti si neka vrsta Gypsy Kinga u Čikagu. Omiljena grupa Novaka Đoković i ono himnu koju si ti i spot napravio Novaku Đoković. Tako je. Da vidimo jedan deo pa ćemo razgovarati. Može. Ovu pesmu? Nije. Kako nije? Ne znam, nije došao do njega. Ne znam kako, ali nije čuo. A on voli muziku, voli kafanski život. U Čikagu jedno vreme je živao Ana Ivanović, udata za Štajgera, koji je igrao za jedan fudbalski klub iz Čikaga. Je li ona dolazila u naše kafanije? Jeste vidjeli? Ne, ne sećam se. E sad, kako si ti otišao 92. kao muzičar u Čikagu, osnovno si? Nisam 92. otišao sam... Još ranije. Roši 92. si osnovo radio. 72. tako. Šta si u početku radio? U početku samo sam pevao. Koliko je bio srpski kafana? Znamo za Miomira Radovanovića, on imao najbolju kafanu srpsku u Čikagu. Tako je, ali ja tad kad sam bio otišao tamo, bila je Jugoslavija. Bila je Jugoslavija, bili smo svi zajedno. Svi smo zajedno bili. I Hrvati, i Bošnjaci, i svi. Svi smo zajedno bili. Bilo je dosta kafana, ja sam pevao u Njujorku tada 80. I onda preselio sam se u Los Angeles. A je u to vreme i Hašim Kuču hoki pevao u Njujorku? Jeste. Ja mislim... On je bio ono Jugosloven, pevao neke jugoslovenske pesme, evo sve do raspada zemlje. On je uvek bio Jugosloven. I uvek je nosio Titovu značku, ne znam šta. Ostao je nezaboravan po ovoj pesmi, pijem da je zaboravi. Tako je, svi smo... decenijama slušali tu pesmu. Kakva je bila atmosfera? Je izgledalo da će da izbije rat, da ćemo se zavaditi. Tad je bilo bratstvo i jedinstvo u to vreme. Pevali su se sve pesme. Sve se pesme pevali, da. Kad je počeo taj rat, ja sam tada baš pevao, imali smo neku proslavu. I kad je počeo taj rat, mi smo u pola program prestali da radimo. I odmah počela ta raspada, da se ljudi... Čekaj, znao se koje su kafane bošnjačke, koje su hrvatske? Nisu bile bošnjačke kafane tamo, nisu bile bosanske. Nisu? Nisu, samo srpske kafane su bile. Samo srpske, a bile su i hrvatske? Pa sad ne znam, mi smo išli u hrvatske kafane. Vi ste išli u srpske. Čekaj, to se zvalo srpske kafane. Da li su iz Bosne, da li su iz Makedonije, da li su u Crne Gore, to su bile srpske kafane. Tako je. Kao što je i tvoj radio bio romski, svi su ga zvali i srpski, jer je... Svi su ga zvali Radio Romski Dukat i onda sam otvorio još jedan radio, Radio Nostalgija. Tako se zvalo. Ali to su bila dramatična vremena, 92. Već je rat krenuo, užas. Jest. I vi ste objavljivali informacije koje su na našoj strani. Tad je bila sveopšta satanizacija Srba, napadi u raznim medijima, od CNN-a do raznih američkih televizijskih stanica. Novine su bile pune. Kako si ti to preživljavao? Pa bilo je okej, bili smo, ja sećam se jednom, dobili smo one brošure, target, znaš. To je bilo za vreme bombardovanja. Da, i onda tu u gradu Čikagu ja nosim to, da je baš sreo me jedan policajec, tako da pitao me šta je to. Ja mu kažem šta je to, on me naterao da skinem to. Pa su oni uopšte znali da policajci da traje bombardovanje Beograda, Srbije? Znali su to. Znali su. Onda su oni smatrali da smo mi Srbi loš narod ili teroristi. Tako je medija. A jesu dolazili Amerikanci u srpske kafane u vreme te satanizacije Srba?
Je, došli su, voli su nas. I Amerikanci. Amerikanci. Najviše su došli kod Miomira. A sad, šta se njima sviđalo u našoj hrani? Jesu, oni znali šta su ćevapi, šta je... Znali su. Znali su. Znali su uvek burek, ćevapi. Burek, jesu znali šta je burek. O, da, burek, ćevapi, pleskavice. Znali su se. Znali su, da. Dobro, mada oni imaju roštilj, uvek u dvorištu naprave roštilj, ali nije to baš kao kod nas. Ne, kao kod nas nije. Jer oni stave na roštilj meso. Tako je, da. Šnicu. Mislite na Amerikance? Da, na prave Amerikance. Pa ne znaju oni. Amerikanci ne jedu toliko mesa. Pa kako ne jedu kad jedu McDonald's-e, kad jedu... A, McDonald's, to je McDonald's i onaj Kentucky Chicken, to je... Dobra, ali Chicago je grad čiji je simbol i Chicago Bulls, ovaj košarkaški klub, bik je simbol Chicago i čuveni su po stekovima, američki restorani, još od Al Capone-a. Jeste. Chicago Bulls je, dok je igrao Jordan, bilo interesantno. Oni su, tad je bio i Kukoč i oni su baš 7 godina pobeđivali svake godine. Sad kad je otišao Kukoč i Jordan, to više nije to. Scottie Pippen. Tako. E sad, kakva je bila tu atmosfera? Jeste se vi bavili politikom? Jeste se svađali? Bilo je tu raznih situacija, eto i srpska emigracija i Miomir Radovanović, vlasnik te čuvene kafane u kojoj pevao i Olivera Katarina i svi najveći pevači su dolazili da pevaju u Chicago. Tako je. I Lepa Lukić. Svi su pevali. A neki su i živeli tamo. Cune ostao ne znam koliko godina. Mnogi su ostali u Americi. Mnogi su, evo, do smrti imali američke penzije. Pa ne znam koji ima američke penzije, ja ne verujem. Pa Lepa, ja mislim da ima američku. Ili kanadsku. Ne, kanadsku. Lepa ima kanadsku. Kanadsku. Cune nije imao američku penziju. A on je dugo živeo tamo? Dugo živeo, ali nije imao američku penziju. Ja mislim, Kalezić je imao... Američku penziju? Kamiličku, da. Goran Kalezić? Da. A jesi viđao njega? Jeste. Družili smo se. Često smo se družili. Kalezić je bio jako dobar pevač i dobar čovjek je bio. I Laf je bio tako. Bio je fenomenalno. Uvijek smo se družili. Bio je dobro i onda nije hteo više da ostane. Ne znam šta se desilo i vratio se nazad. E sad, tvoj radio, ko je slušao? Dva radija. Jesu bile tu i vesti. Evo, mi znamo, ja sam čuo za tvoj radio, kad je Zoran Ostojić, čuveni novinar, tad je bio glavni urednik Studija B, napustio sve ovde i to posle pobede opozicije i otišao kod tebe u tvoj radio da radi. Pa nije otišao u moj radio, nije došao direkt u moj radio, nije došao u Chicago i baš tad kad je počeo taj rad, ja sam otvorio radio i jedna gospođa mi rekla da, kaže, ima jedan gospodin koji je došao u Chicago, zove se Zoran Ostojić. Čekaj, on vozio ove teške kamione? Ne. A svi Srbi kad odu, Beograđani, oni voze drumske krstarice? Ne, Zoran nije dugo vozio te kamione. Ja mislim, posle nekog godina on je uzeo da vozi limuzinu, tek onako da mu prođe vreme. A kao taksista ili kao šta? Ne, taksista, limuzinu. Limuzinu da vozi? Limuzinu. To je vozio kratko vreme. E sad, šta je on radio na tvom radu? On je vodio radio. On je vodio? On je vodio radio. Mi, kad smo se videli, on pita kako mi je koncepcija radio. Ja kaže, ja ne znam. Ja tek sad otvaram radio, ja sam pevač, nemam vesa. A čekaj, šta si ti puštao? Si imao ti vesti ili prvo muzika bila sam? Prvo muzika bila i onda vesti. Vesti smo imali. Bili smo vrlo interesantne vesti. Sve odavde. On je znao sve izveštače da odavde koga... Javljali se ljudi. Jeste. Dosta izveštače se javljali. Bilo je jako interesantan program. Bilo smo mnogo slušali. Najslušaniji program bio. A su slušali i drugi, ne samo Srbi? Svi slušali. Da, svi slušali. Makedonci i Hrvati, svi slušali. Jer to su bile objektivne informacije iz Srbije. To nije moglo da se čuje u regularnim američkim vestima. Ne, samo naše. Samo naše. A je vam pomagao neko iz Srbije
finansijski, medijski? Ne, niko, niko. Ja sam finansirao taj radio. Čekaj, sam? Sam sam finansirao. I danas ga finansiram, sam. A to je, mi kažemo, to je jako skupa igračka. U Chicago. Da? Da, da, evo ga, komentarišemo. Čekaj da vidimo kako ti pevaš Zajdi, Zajdi. To je čuvena pesma. Mnogi su se proslavili s tom pesmom, zahtevna je. Retko koji pevač se usudi da je peva to. Mogu je to Šepurajski, mogli su ti vrhunski pevači. Da vidimo kako ti peva. Ja, da sam bio u Beogradu, ja sam... Samo da vidim. Jasno sunce, zajdi pomrači se. Boga mi, Toše Proeski, pa ništa vi. Bolje. Pa vi. Sad ne znam, možda Toše pa ti. Tako ti si pevao i u Beogradu ovo. Da, posle, to je, posle Toše Proeski, ja je najbolje pevao. Svaka čast. On najbolje, ja sam. To je vrlo teška pesma, mora da tu znaš. Tu se vidi ko je pevač, ko ume, ko ne ume. Tako je. To je test. Da. Za sve pevače. Da. Ali ja hvala vam najlepši. Hvala evo, na gostovanju i na ovoj lepoj priči. Naš radio u Čačku, u Čikagu, u Čačku. Čačak je Čikago, srpski. To je predgrađe. Hvala lepo. Hvala najlepše.